Dobro večer, dobrodošli. Snega još nema, ali je Zimska služba za održavanje spremna. Danas je održana prva ovogodišnja sednica pred predstojeću zimsku sezonu. I evo prilike da iz prve ruke čujemo od novog prvog čoveka, komandanta Zimske službe u Nišu, šta nas to očekuje ukoliko padne sneg, a dok ne padne sneg, šta će se sve raditi. Naš i vaš gost Stojan Spasić, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Prva sednica, je li tako, novog zimskog štaba i vas kao novog komandanta? Da, tako je. Na ovoj sednici smo usvojili program rada zimske službe i izvršili smo analizu spremnosti zimskih služba svih preduzeća koja će raditi u zimskom periodu na čišćenju snega u gradu i lokalnim putevima. Znači, koliko su spremne da odrade posao onako kako treba da odrade, onako, znači, kako naši građani žele. Na osnovu onoga što smo čuli, ja ću reći samo zaključak, je da su sva preduzeća spremna za rad u nastupajućem zimskom periodu, da imaju dovoljne količine i soli, i kamenog agregata, i kalcijum hlorida, ali ću krenuti pojedinačno. Krenut ćemo... A šta je novina ove godine? Kažu kolege, veći broj vozila će biti angažovanih na čišćenju ulica. Krenut ćemo od medijane. Ja ću sada govoriti o medijani kao radnik medijane, ne kao komandant štaba. A to za one koji ne znaju. Dakle, više od 30 godina radite medijane. Ja radim u medijani, direktno ili indirektno 30 godina sam probio u zimskoj službi medijane. I imate iskustva sa snegom i sa čišćenjem. I sa snegom i sa čišćenjem. Reći ću da smo mi sa pripremama za zimsku službu krenuli još u avgustu. To radimo svake godine blagovremeno i na vreme da bismo spremno dočekali zimski period. Šta se radi u avgustu? Tada smo izvršili defektažu svih kvarova. Izvršili smo pregled stanja vozila, opreme, radnih mašina i sve kvarove koje smo mogli sami da otklonimo, mi smo otklonili. One koje nismo, koji su bili složeni, zvali smo ovlašćene servisere. To su serviseri proizvodjači opreme i vozila koji su nam isporučili opremu i vozila. Oni su došli i do petka, znači na dan smotre, kada je 8. novembra, uspeli smo da otklonimo sve kvarove i da za smotru spremimo od 18 vozila. To je zaista impozantna brojka. Mi smo ranije radili zimsku službu na početku, da kažemo, radnog veka u medijani sa 4 vozila. Sada imamo 19 na raspolaganju, 18 je spremno, 19 vozila je bilo trenutno na poslovima, nismo prekidali sve poslove u toku dana, pa nismo mogli da angažujemo ni sva vozila, ni sve radne mašine, ali smo za izložbu zaista spremili i dosta vozila i bilo je radnih mašina i malih traktora koje smo ove godine kupili. Oni imaju i rotacione posipače i raonike. Znači, radne mašine koristit ćemo ove veće za utovar soli i snega, to su podizači. Ove male mašine koristit ćemo za čišćenje trotoara, za čišćenje parkovskih površina, za čišćenje mostova. Imamo 3 male mašine koje nismo izložili u petak. To su bacači snega. Njih ćemo koristiti, oni su najzgodniji za čišćenje mostova, jer možemo direktno sa mostovskih površina da bacamo sneg, da ga ne izvozimo kasnije, nego direktno, i to ćemo primijeniti i ove godine. Što sreću, kažu, neće biti mnogo snega. Ne, ja se ne slažem. Jeste prognoza do kraja možda godine, ali sada se klima promenila. Od januara nadalje već može da dođe. Nisam napomenuo da ove godine prvi put uvodimo u rad zimske službe 6 vozila tipa MAN, koje smo nabavili prošle godine pri kraju zimskog perioda. Međutim, nismo ih koristili jer nije bilo u tom periodu snežnih padavina. Ove godine ćemo ih koristiti sigurno. I to je znatno poboljšalo našu mehanizaciju. Zaista deluje impozantno kada je, vidite. Od 15. novembra, kada kreće dežurstvo ekipa zimske službe, uvodimo duplo veći broj mobilnih ekipa nego što je bilo ranije godina. Od 5 prelazimo na 10 mobilnih ekipa, što znači da ćemo na radu u zimskoj službi imati 40 vozača i toliko radnika. Znači, poboljšat ćemo kvalitet i brzinu. Je li to dovoljno za ovoliki grad? Sigurno da je dovoljno. Radili smo uspešno i sa 5 ekipa, znate, do sada i nikad nije bilo problema. Medijana nikad nije omanjala u zimskom periodu, bar ono vreme kada sam ja radio i ono što pratim, što znam. Znači, uvek smo mi dobro radili, jeste požrtvovano, jeste uz dosta napora, ali
Znate, kad krenete ujutro na posao, naši sugrađani su više vidjeli čist asfalt i crn, što kažu na crno, a ne belo. Obično se kaže ili se radi na crno kada se baca so ili se radi na belo kada se samo skida sneg sa kolovoza. A možemo sada pogledamo prilog, dakle, dok smo vi i ja pričali, vidjeli smo samo deo toga. Gradonačelnik je obišao medijanu, obavio smotru. Ja predlažem da pogledamo prilog, pa nastavljamo razgovor. Naravno, 415 07 03, telefon otvoren za vaše pitanje. Gledamo prilog, pa nastavljamo priču. Šest velikih kamiona i nekoliko malih traktora uz već postojeća vozila mehanizacija je sa kojom javno komunalno preduzeće Medijana dočekuje zimu. Za čišćenje snega po niškim ulicama ove sezone obezbedili su ukupno 19 vozila. U Medijani kažu da će umjesto pet ekipa, koliko je prošle godine bilo na terenu, snežnu sezonu započeti sa duplo više. Mi smo i do sada, znači i do ovih godina čistili, sve ulice su bile u svakom trenutku prohodne, a sa novom mehanizacijom ćemo to još bolje, na bolji način čistiti i nećemo dozvoliti da saobraćaj stane bilo u kojoj ulici pa da se nalazila u prvom, drugom ili trećem stepenu prioriteta. Dežurstva zimske službe Medijane počinju 15. novembra i traju do 1. aprila. U svakom trenutku imat ćemo spremne ekipe, dovoljan broj vozila i dovoljan broj vozača. Također moramo da napomenemo da smo obezbedili i dovoljne količine putne soli za ovu godinu. Znači, imamo oko 1700 tona soli, plus imamo i 300 tona iz robnih rezervi. U slučaju da je potrebno, koristit ćemo i te količine. Zimsku službu obišao je gradonačelnik Niša. Kako Medijana podiže svoje kapacitete, nabavlja novu opremu, priprema se za redovne poslove koji su iz njene nadležnosti, posebno kada je u pitanju zimski period. Tako i PZP Trace, čiju smo smotru imali, također je podigao svoje kapacitete na najviši nivo. Plus ABM koji će održavati u zimskom periodu saobraćajnice koje vode prema našim selima. Medijana ima i tri ručna bacača snega koji se koriste za teže pristupne pešačke prelaze kao što su mostovi i parkovi. Ovo su moćna vozila. Moćna vozila, kaže naš gost sada. Dakle, daleko više vozila na terenu nego što smo imali prilike prethodnih godina. Bilo je godina, kao što rekao ste, da je bilo samo pet vozila. Neko želi da nas nešto pita, da nam se pridruži, pa nastavljamo komentarisat ćemo ovo što smo upravo sada vidjeli. Dobro večer. Dobro večer želim vama, draga voditeljka, i čestitam gospodinu na veoma ozbiljnom zadatku. I nadam se da pokazuje mehanizacija da ne sme da se omane. Nova mehanizacija, kakva će zima da bude, to će da vidimo. Uvijek je zima dobrodošla. Ako nema snega, nije zima. Prema tome, čestitam gospodinu na ovo radno mesto. A druga stvar, jedan predlog. Petrunić na telefonu. Ajdete, malo imamo dobre domaćine u selu. I obezbedite mi raonike. Ja sam malo bio svojim poslom nekad malo po tim državama, pa sam vidio tamo da u sela dođu ljudi, pa im se da gorivo, pa traktori. Zamislite recimo u Paseći da ode kamion. Zašto tamo traktor ne može to da odradi? Ovo je, čestitam na ovu mehanizaciju, Niš više nije bedan kao što je bio. To su činjenice. Nisam ja od juče u Nišu, ja godinama živim, ali ovo je stvarno dobra stvar i verujte da treba da odgovorno odradite ko ste se prihvatili, vidim da ste ozbiljan čovjek, ali ovo da prihvatite ozbiljno. Da date naftu u Pasjači, dole u Trnavi, gluposti sad naređujem, ali ovo je moja jedan dobro namera, da ti organizujeme dobre domaćine, kao što gospodin naš predsjednik Vučić kaže, dajte tamo da glasamo za te dobre domaćine, da tamo damo naftu, da organizujemo već gotovo, da imaju ugovore, da ne dolazi odavde iz Niša mehanizacija, a tamo već postoje ljudi, zimi se ništa, radi se, uvijek domaćin ima posao. Ali to je moto, verujte mi. Mislim da su oni dobili mehanizaciju u prethodnoj sezoni, ali hajte da ne pričam ja, reći će nas gost. Hvala što ste se nam... Hvala gledalcu na čestitkama. Nije ovo mesto koje treba čestitati, ovo je jako nezahvalna pozicija. Biće kritika normalno, u zimskom periodu nema garancija da će biti sve ok, zavisi od vremena. A što kažete na ovaj predlog? On funkcioniše, možda nije u selu. Pasjaču je spomenuo naš gledalac. Ili Donja Trnava, nisam siguran. Ali to funkcioniše baš u Pasjači, gore u Kneselu,
Ceriju i još nekim selima gde smo davali naftu, znači davala je opština Pantalej i tamo su meštani uzimali naftu i koristili su znači svoje traktore, dobili su rolnik i to funkcioniše. Znači možda u tom selu ne, ja ću videti znači da to uspostavimo i isti odnos da bude, znači jeste to malo, znam da je u Radničanskom delu dole pored Morave. Možda se smatra da nije toliko strašno, tamo ipak je ravnica, ali ova sela koja su u brdima su zaista problematična, pa dok ekipa ABM Putogradnje dođe do njih, trebalo bi oni sami unutar sela da očiste te saobraćajnice unutar, ne one glavne prilazne, nego one sporedne, da bi mogli da dođu ljudi do autobuskih stajališta. Spomenuli ste dakle i deo mehanizacije su pojedina sela dobila tokom prethodne sezone, tako? Dobijali su raonike i meštani su na svojim traktorima montirali i dobijali su gorivo. Dobijali su gorivo, znači od grada. Ko se brine o tim uređajima kada nije sezona? Pa meštani zadužuju se, da, onaj ko zaduži opremu, znači on nije sporno, neće sigurno oprema da se ošteti ili da se izgubi, ali je, znači samo je potrebno dostaviti potrebne količine goriva da oni mogu i da im njihova, to je njihova lična mehanizacija, bude ispravna u tom. Ali proverit ćemo da ovu ideju što je rekao gledalac da damo sprovedemo i u drugim selima, normalno. Nismo rekli da... Mehanizaciju smo trebali da prokomentarišemo. Videli smo da je sve spremno. Dakle, mnogo više mehanizacije je spremno ove sezone. Reći ću da smo prošle godine radili sa negde u proseku od 8 do 10 ekipa na terenu. Sada će to biti za 5-6 više i planirali smo da... Ove široke bulevare. Što znači 15 ekipa, je li tako? Da, široke 10 kada startujemo, ali kasnije, zavisno od 10 padavina, krenut ćemo sa 12, 14, 6, zavisi koliko je potrebno. Ima dovoljno ljudi? I ima dovoljno. Mehanizacija smo videli da ima. Hteo sam da kažem da ćemo bulevare čistiti sa vozilima u paru, sa dva vozila u startu. Znači, neće to biti jedno vozilo, pa će više puta tri. Sam bulevar Nemanjića treba čistiti 6 puta proći kroz bulevar da bi se u punom profilu očistio bulevar. Šta ti znači, idu paralelno ili kako? Paralelno, jedno ispred, jedno pozadi, znači dva vozila i oni frontalno odmah čiste dve kolovozne trake. To znači da će se brže završavati čišćenje i sada smo dobili po ekipi mnogo manji front rada. Prošle godine 5 ekipa dobijalo negde oko 50 km. Na svom reonu da očisti, sada će to biti od 20 do 30 km. Znači, to znači da se radi brže, a raditi brže znači da ćete sprečiti da vam, kada pada sneg, vozila gaze taj sneg i da vam stvaraju ledenu koru. Kada vi posle intervenište, bacite se onda, nailazite na sloj leda od nekoliko centimetra i onda je uzaludno to raditi. Znači, bitna je brzina, a to ćemo ovog puta imati jer ćemo uključiti više od 10 ekipa. Pokrićemo ceo grad i radit ćemo vrlo brzo i posle završetka ulice prvog i drugog stepena krenut ćemo u treći stepen, a to je uglavnom opština Palilula. Je li to znači da ćete sada brže stizati do ulica trećeg prioriteta u odnosu na prethodne godine? Tako je, to nam je bio i cilj, zato smo i povećali već broj ekipa. Želimo da što pre završimo prvi stepen i odmah da se prebacimo u treći stepen, jer to nam je najveći problem. To su nam sve ulice od ledene stene dole do elektronske industrije. Ulice sa velikim nagibima, uzmite Kovalučku, Vase Smajevića, da ne nabrajam ulice, Belopanačka, Babički hodri i tako dalje, veliki usponi. Kada dođete, kao što smo radili ranije, već je tu kasno, ne možete da skinete sneg sa kolovoza, možete da bacate so, ali je to već neka naslaga deblja gde nema efekta. Znači, to nam je i bio cilj da povećamo broj ekipa da bismo što pre ušli u treći stepen prioriteta. Ove godine je najavljeno i posipanje kalcijum hloridom trgova i pešačkih zona. Mi smo ove godine nabavili tečnost koja je na bazi kalcijum hlorida. Nije samo kalcijum hlorid, još je neka hemija u pitanju. To proizvodjaš ne daje recepturu, naravno. Bitno da je efektno na kalcijum. Nabavili smo 7 tona. Imamo garancije da je to vrlo efikasno, a kada se tretira površina, uglavnom se koristi u pešačkom delu, znači tamo gde je veća frekvencija pešaka, to planiramo na Trgu Kralja Milana i Obrenovićevoj. Garancija proizvođača je da će to kada se polije ta površina, da će trajati bar 10 dana, znači više kada pada sneg, topit će se i može da izdrži nekoliko dana. Mi ćemo to eksperimentalno da probamo.
To nije slično kao što... Već smo imali prilike to neko mokro posipanje ulici. Ne, to je nešto drugo. Znači, prvi put treba da koristimo, znači mi nemamo iskustva. Imamo, znači, garanciju proizvođača, ali moramo da proverimo to. Također, ukoliko se pokaže efikasnom metodom, mi ćemo je primjenjivati. Imamo nabavku, znači, obezbedili smo još 7 tona, znači, samo treba da damo znak da nam pošalju i vidjet ćemo kakvi su efekti. Ako to sve bude kako mi očekujemo, mi ćemo za sljedeću godinu nabaviti veće količine. Odakle nam ideja da kupimo to? Pa, mi pratimo trendove nove i gledamo da nam posao bude lakši. Znate kako izgleda trg kada je sneg klizav je i onako i bez snega ove granitne ploče kada su i posle kiše su... To je bilo moje sljedeće pitanje. Šta će da hoće li pešački prelazi i počet će biti klizavi posle toga? Da, zato smo se naši konsultovali sa nekim ljudima iz Beograda koji su već koristili to sredstvo koji su nam preporučili. Evo, hoćemo i mi da probamo da vidimo i hoćemo da sebi olakšamo, a i građanima da pružimo bolju uslugu. Šta su vam rekli? Hoće li biti klizavi pešački prelazi ili ne? Pa, oni garantuju, ali mi mora da probamo, da vidimo. Tačno, upravo ste, dok ne vidimo kakva je situacija, da ne pričamo. Možda je to samo trik da kupimo sredstvo, ali ne bi trebalo. Verujem da je efikasno. Jel ste zato bili oprezni pa niste uzeli odmah sve količine? Da, baš tako. Moramo prvo da probamo, pa ćemo... Nije sporno, možemo da kupimo, neće oni da se ljute ako kupimo i veću količinu, ali smo ugovorili 14 tona, uzeli smo odmah 7, pa da vidimo šta će biti. Jasno, i kao što ste rekli, bit će prvo posipani trgovi, ulice i Obrenovićeva. I Obrenovićeva, tu gde je najveći pešački saobraćaj. Znači, prvenstvo je namenjeno za pešake. Kad kažete da će dežurati 15-ak ekipa... Ne, 10 će dežurati, ali ćemo, kažem, ako je veći intenzitet padavina, uključit ćemo i rezervne ekipe. Mi ćemo mobilisani maksimalno. Znači, to znači ako nekoliko dana neprekidno pada sneg i ako sneg prati jak vetar koji pravi nanose, ni 10 ekipa neće biti dovoljno, bez obzira na moćnu mehanizaciju. Znači, vetar pravi nanose i teško je kontrolisati sve deonice i sigurno će doći do prekida autobuskih linija, zato ćemo mi angažovati sve što možemo da angažujemo. Znači, mi imamo vozači iz drugih sektora, tako da ćemo svi krenuti ako dođe do većih padavina, naravno. A za normalne uslove, ove ekipe su sasvim dovoljne, koje trenutno imamo sada, koje su dežurne praktično. Smo kratko na prvi blok reklama, pa se vraćamo u studiju i nastavljamo razgovor sa našim gostom, ako nešto želite da pitate. Mada rekoh na početku, još nije pao sneg, još nije hladno. Meteorolozi kažu do kraja novembra meseca imat ćemo ovako neko neobično toplo vreme za ovo doba godine. Reklame, pa se vraćamo ponovo u studiju. Gost Podatka Plus večera Stojan Spasić, komandant Zimske službe održavanja grada. Rekao smo, još nije pao sneg, sve je spremno, videli smo mehanizacija je postrojena, naručili ste dovoljno kalcijum klorida. Nije kalcijum klorid, ali je nešto na bazi kalcijum klorida. A sa kim sve sarađujete? Posebno je kalcijum klorid, tečnost. A posebno su? To uvek funkcioniše svake godine, znači vršimo polivanje. Ali je ovo posebna tečnost na bazi kalcijum hlorida nova koju ćemo primijeniti. Znači, različite se to. Kalcijum hlorid je u čvrstom stanju i mi u našem krugu imamo postrojenje gdje se meša sa vodom, odrađeni procenat i imamo vozilo za tečno posipanje. Deluje kao cisterna za pranje, ali nije cisterna za pranje. Jedno vozilo ili više vozilo? Šta imamo? Jedno samo. Jedno. Dovoljno je. Znači, to ide, polivanje kalcijum hloridom ide jako brzo. Može da ide 30-40 km na sat. Znači, ona završava rejon vrlo brzo, efikasno. Znači, ali ova tečnost je drugačija. Vidjet ćemo što se tiče tečnosti. Nismo rekli za lokalne puteve. Održavanje lokalnih puteva ove godine radit će ABM putogradnja. Mi smo imali smotru kod njih prošle srede. Oni su isto spremni, pripremili su svoje vozila, imaju dovoljno agregata. Oni su i proizvođači agregata, tako da njima agregat uopšte nije sporan. Oni imaju koliko žele. Ako zatreba, tu su. Da, ako zatreba, tu su. Oni imaju drugačiji režim rada. U odnosu na medijanu, mi imamo neprekidno dežurstvo, mi radimo i danju i noću bez pauze. Oni rade samo danju, ne noću. To je malo zbog specifičnosti posla.
i ne možete da pošaljete vozača da recimo u noćnim satima da krene da čisti, primjer radi prema Kamenjičkom visoju u Celju, može i onda bude zavejan pa da ne može neko da mu priđe u pomoć. Tamo nema pitanje da li ima signal za mobilnu telefoniju, tako da iz bezbednosnih razloga ne radi se noću, samo danju. I njima naloge za rad daje isključivo Direkcija za izgradnju grada i znači, dežuraju onda kada dobiju pismeni ili usmeni nalog od strane nadzornog organa iz Direkcije za izgradnju grada. Znači, drugačiji sistem rada u odnosu na medijanu. Imaju pred sobom negde oko 234 km lokalnih puteva. Ako uzmemo sa dve trake, to vam je negde oko 500 km skoro. Velika je to deonica, mnogo je tu posla i zato se dešava da neka sela budu naravno osečena na duži period, ali dešava se jer fizički ne može se odraditi. Ipak je to pred njima veliki posao kada krenu padavine. A je li lakše kad se podeli posao na AB Putogradnju, na Medijanu, Trace? Pa naravno, što više vozila, što više učesnika, bolje se radi efikasnije i brže. Njihov posao je specifičan zbog toga što oni su putarska firma, oni mogu da uključe jake buldozere, ove teške, mogu da uključe grejdere, tamo gde su veliki nanosi, mi takva vozila nemamo. Mi imamo ultove koji mogu da utovaraju sneg i da račiste neke nanose. Međutim, njihova teška vozila mogu da probiju i najjače smetovi nanose. Zato se te deonice daju putarskim preduzećima koje imaju moćne mašine, baš namenjene za čišćenje takvih nanosa. Trace je zadužen za koje deonice? Trace je, ovako, oni rade za potrebe javnog preduzeća Putevi Srbije, održavaju magistralne, regularne i državne puteve prvog i drugog reda. Znači, mi sa njima samo koordiniramo, znači oni se malo pojavljaju na teritoriji grada Niša, znači samo male, kratke deonice, ali smo u vezi, imamo neke deonice kratke gde se dogovaramo ko će da ih očisti, to su neki priključci, prilazi, izlazi iz grada i tako dalje, ali su oni, njihovo dežurstvo je krenulo 1. novembra, smotru je izvršio naš gradonačelnik, potpuno su spremni, imaju dovoljne količine soli, ipak iza njih stoji javno preduzeće Putevi Srbije. I je li to oni su, znači da će oni održavati ova četiri prilaza sada sa autoputa gradu? Prilaza, samo to su znači, neke mala skretanja. Znači, recimo, primjera radi u pravcu Matejevca, mi idemo do Podvožnjaka, oni nadalje i ostalo. Znači, imamo mi tačno definisane granice. Šta oni rade? Negde se preklapamo i oni i mi, ali to je dobro, bolje... Što je dobro za građane, jedni i drugi ste angažovani na tim deonicama. Hoće li to sada biti olakšavajuća okolnost ili otežavajuća? Dakle, rekoh ja sada, četiri sad imamo različite prilaze sa autoputa, više se ne izlazi na naplatnoj rampi Nais. Očekujemo da narednih dana sve to bude do kraja godine, je li tako? Treba da se puste svi ti izlazi? Ne znam tačno, ali nije to ništa posebno veće opterećenje za te putarske. Oni rade mnogo brže od nas. Znate zašto? Zato što njihova vozila mogu da se kreću većom brzinom. Autoputevi su jako ravni, oni nemaju štak poklopce kao što mi imamo u gradu koji su iznad kolovoza. Pa nam se dešavaju lomovi i mi ne možemo, naša vozila ne mogu da idu brže od 20 km kada guraju, kada čiste sneg. Njihova vozila mogu da idu 70-80 km na autoput i oni brže završavaju, tako da to su male deonice koje za njih ne predstavljaju poseban problem, ti prilazi grada. Kako rešiti problem šahti? Pa, znate kako, mi radimo tako što imamo neke ravnike koje možemo da podignemo malo iznad, ali onda nemate efikasno čišćenje. Ne znate šta je bolje. Onda niste stigli na crno. Da, ne može na crno. Ako bacite so, manje deluje. Najefikasnije ako je to tanak sloj iznad asfalta, pa bacite manju količinu soli, onda je efekat dobar. Ako je ovakva situacija gde vi podignete za nekoliko santimetra i da možete da brže idete, onda morate da bacite veću količinu soli pa da postignete isti efekat kao kad biste spustili raonik da ide po asfaltu. Malo čas smo kroz vesti videli da su atmosferska kanalizacija, odnosno te šahte sa oni ispusti, su puni smeća. Prošle godine smo pratili Medijanu. Ja vas čas pitam iz ugla nekoga ko 30 godina radi u Medijani, ali i sa pozicije sada šefa, komandanta zimske službe. Vidimo da bacamo smeće, što je potpuno suludo. Nije mi jasno kako tolika količina smeća i to smeće
može da se progura kroz one rešetke. Pratili smo prošle godine medijanu. Svašta je stvarno izvlačila iz tih atmosferskih šahti. Čišnje ponovo isti problem. Šahtar radi na Isus. Oni imaju one njihove mašine koje to rade. Jeste to u gradu takva situacija. One se delimično pune i zemljom i peskom na kolovozu. Vidite da smo ove godine imali dosta ulica koje su rekonstruisane, dosta su presvučene asfaltom i prilikom izvođenja takvih radova, vozila koja vrše radove, nanose, evo sad imamo na bulevaru Nikola Tesla, radi se kolektor, vozila iznose blato na kolovoz, to ili usled kiše ili raznosi se, puni se. Postoje propisi kako se rešava taj problem? Postoje neki propisi kad građevinska firma nešto gradi, ima obavezu da počisti iza sebe? Pa postoje, ali to se svuda primenjuje osim kod nas. Vozilo ne sme da napusti gradilište ako ne budu oprani pneumatici. Recimo, ja znam da... Znači, gume ne smeju da budu blatne? Nikako. Recimo, sva gradilišta na zapadu imaju posebne na gradilištu delove gde se vrši pranje vozila koje izlaze. Znači, nema šanse da se bilo koja količina blata iznese. Znači, potpuno čista izlaze. Koja inspekcija je zadužena da kontroliše to? Pa, komunalna inspekcija, komunalna policija, nema ko drugi. A kod nas, je li se primenjuje? Pa, ne verujem da se primenjuje, znate. Iz iskustva znamo mi kad nam nanesu blatu, pa nas saobraćajna policija pozove da je vozilo izbacilo blato ili je prosulo šljunak, pesak, pa onda mi brzo reagujemo, šaljamo autočistilice, čak i radnike da ručno sklanjaju. Znači, to kod nas ne funkcioniše. Jel vam se čini da bi ta preventiva malo doprinela i manjem poslu vaših radnika? Ma ne samo manje. Ako vi intervenišete tek kada je prošao kamijan koji je ostavio blato i šljunak? Nije bitno toliko da zaštitimo naše radnike, da smanjimo posao, nego je bitno da nam te šahtovi funkcionišu. Kad padnu kiše, vi znate kako izgledaju naše ulice. Naravno. Da su to velike količine vode i da nam se gase vozila, da nam ostaju na kolovozima i da... Zecka večiti problem, rak rana. Lepo ste rekli Zecka. Ja sam prošao jednom i Dušanovom ulicom kad nisam mogao da prođem od visine vode. Da vam ne pričam kako je biti pešak u Nišu tih dana. Tako je. Kada padne velika količina kiše. Slažem se. Suv čovjek kući ne može da stigne nikad. Znači, iz tog razloga je bitno da nam svi šahti slivnici funkcionišu. Znači, ne zbog čišćenja ručnog ili šta ja znam, radit će se to i imamo dovoljno sad broj i čistilica, tako da očistit ćemo mi to, nego je problem kad se onemogući da se površinska voda evakuiše sa kolovoza. To je problem. Spomenuli ste asfaltiranje, dakle u Nišu se puno radilo tokom ove godine. Kakav je kvalitet asfalta? Da preformulišem ili da proširim pitanje, koliko će sledeća zimska sezona uticati na taj asfalt kada bude bila gotova na proleće? Hoće li oštetiti asfalt sve ovo što ste naručili? Pa, znate kako, so koju mi bacamo na kolovoz nagriže asfalt. To je dokazano i to se zna. Kako je to rešeno u svetu? Koju so koriste u svetu? Pa ne čiste svi kao što mi to radimo. Ne sklanjaju oni, ne bacaju so da bi se došlo do asfalta, nego sneg se očisti koliko se očistuju tabasi i tako se vozila kreću. Znači imaju pneumatike, imaju lance, znači ne čistimo na način kao što mi to radimo. Mi hoćemo da bude samo asfalt i da nam u zimskom periodu budu letnji uslovi vožnje. To ne postoji nigde. Znači to ne rade. Znači, evo, razgovarali smo skoro na temu zimske službe, pa kaže jedan kolega u Zakopanima, u Poljskoj, sneg padne pola metra, ali oni ga samo sabijaju da mogu vozila da se kreću, a ne da ga sklanjaju, nego samo mašinom sabiju kao kad pravite staze za skinje na Koponiku. I onda se odvija saobraćaj normalno. Nema soli, nema rizle, nema ničega. Dobro, s tim što oni verovatno imaju drugačije gume, pneumatike, kako biste rekli, sa mnogo boljim automobilima, pa je kod njih verovatno mnogo lakše voziti po tako utabanom snegu nego kao kod njih. Oni su navikli, mi smo navikli naše sugrađane da to sve bude čist asfalt i svake godine se trudimo da što više ulica bude na crno, što kažemo. Da smo stekli naviku da kažemo da dobro je, bitno je da može da se kreće, da nisu debele velike naslage, znači, ali mi smo navikli ljude i ako nije to tako urađeno, odmah se pojavljuju natpisi, da ne kažem putari iznenadila. Sneg iznenadio putare, da. Tako je, ali nije to, nego smo, da kažem, po znaku navada razmazili malo i naše ljude.
Imali smo priliku, evo dok vi i ja pričamo, gledalci mogu da vide kako je to izgledalo prethodnoj zimskoj sezoni. Udarne rupe, koliko prave problem? Spomenuli ste šahte, saniran je deo udarnih rupa. Ima li još negde kritičnih deonica ili ne? Pa u gradu je dobra situacija. Veliki broj ulice ove godine je presvučen i to je jako dobro za zimsku službu. Seoski putevi će biti problem. Na seoskom području, ono što smo čuli danas na štabu zimske službe, da deonica od Ostrovice prema Ravnom dolu, da je jedan deo od Jelašnice prema Kunovici ima problema. Ja planiram sutra da sa nadzornim organom iz Direkcije za izgradnju grada obiđem ta mesta, znači sela. I na osnovu onoga što budem video na terenu, snimit ćemo to i fotografisati. Obratit ćemo se gradu, gradonačelniku, da vidimo da li možemo do početka, ne zimske sezone, ona već kreće u petak, nego do početka loših dana, do početka snežnih padavina, da probamo da zakrpimo te rupe, ipak to nije velika investicija. Je li to najkritičnija deonica? Prema informacijama iz AB Putogradnje, prošle godine su imali, dva puta su lomili raonike na toj deonici i hoćemo da se to ne ponovi. Zbog udarnih rupa ili zbog čega? Zbog udarnih rupa. Nismo rekli još jedno zbog naših građana, da jedan apel moj, kada se dobije prognoza da će biti padavina, da sami provere kako su parkirali svoje automobile. Pogotovo u ulicama koje imaju mali profil, 3 metara ili 3,5 metara sa jednom ili sa dve kolozne trake. Znači, najnepovoljnije za nas koji radimo čišćenje je ako se vozila parkiraju u cik-cak i levo i desno, i levo i desno. To vozilo sa, naša vozila sa raonikom, to ne mogu da prođu sigurno. A drugi problem je što kada vi krenete da radite i dođete do polovine ulice i stanete u noćnim satima, vi prvo ne možete da se vratite nazad zbog vidljivosti. Nemate, onda izbacite jednu ekipu na par sati. Znači, pravimo velike zastoje. Znači, bilo bi dobro, ja apelujem da svi pogledamo kada čujemo prognozu, da kažemo, a da, moje vozilo će smetati, pomeramo se, stavljamo ga ovde ili šta ja znam tamo. Ali svaki dan smo vršili... To je problem, znate sami, gde pomerili vozilo u tom trenutku? Kuda? Većina ljudi se parkira ispred grada. Samo da ih bar lepo sa jedne strane ulice, da ne bude u cik-cak i levo i desno, onda vozilo ne može. Vozila su dugačka preko 7 metara, ta vozila ne mogu da se provuku. Znači, ako je jedna strana blokirana, proći će drugom stranom, ali ovako, između ne, nikako. Kako je vaše iskustvo u Medijani? Zaživele su te skupštine stanara. Znamo za obavezu skupština stanara da se očisti prilaz svakoj zgradi, vlasnici lokala imaju obavezu da čiste prilaze svojim, trotoare ispred svojih radnji. Kako smo se pokazali u praksi? Šta kaže vaš iskustvo? Mi smo danas na štabu to baš istakli da sa komunalnom inspekcijom i moramo da upozorimo građane da su obavezni da ispred svojih objekata čiste svoje trotoare, znači pripadajuće trotoare, vlasnike lokala ili zakupce lokala. Također, oni su isto u obavezi da površine ispred svojih objekata očiste od snega. Gde sa snegom kad očistim ispred zgrada, ispred kući, ispred lokala? Mogu da ga stave na kraju trotoara ili pored koloza, mi ćemo to sigurno da uklonimo kasnije. A onda prođe onaj, kako se zove, grejder koji ga vrati nazad? Pa mala mašina Bobcat i utrvači, to ćemo mi da sklonimo. Samo je bitno da nam oslobode trotoar, da građani mogu slobodno da hodaju, da nema klizanja. Za skupštine stanara, samo da kažem, da su također i oni obavezni da očisti ispred svojih zgrada po odluci o komunalnom redu do 5 metara širine. Preko 5 metara to je obaveza Medijane. I jako je bitno da se trotoari čiste u startu. Znate zašto? Zato što Medijana po prioritetu čisti najpre mostove, jer su to jako problematična mesta. Prvo kliznanje ili prvo zamrženje kolovoza se dešava na mostovima. Pogotovo na ovom Tvrđanskom, on je od čelika. I od ozdo je velika vlažnost isparenja od vode. I kada se pojavi i bez snega, znači ako su niske temperature, poledica se prva tu. Znači mi krećemo prvo sa čišćenjem mostova, onda radimo raskrsnice, pešačke prelaze i autobuska stajališta. Za to vreme, ako se ne očiste redovno na vreme trotoari, građani
naprave hodajući, presuju onaj sneg i naprave led. I kada mi doćemo da intervenišemo kasnije, to je već kasno, bacate sto ako je temperatura ispod minus 6 stepeni, sto ne deluje i onda imamo situaciju da su nam trotoari klizavi, znati, klizavi i nemate rešenje da ih... Da se očiste lepa. Recite mi, hoće li i ove godine štab u saradnji sa Medijanom, sa gradskim opštinama, deliti one džakove soli građanima? Lopate smo imali prilike da vidimo da su deljene prethodnih godina. Kakav je plan ove godine? Danas sednici su prisustvali predstavnici opštine i dogovorili smo, mi vršimo već džakiranje, pripremamo so i svaka će opština dobiti, sad ne mogu da kažem, određene, ja sam rekao, dobit ćete po nekoliko tona, ko bude prvi potrošio količinu, neka se javi, mi ćemo ponovo dovesti. Mi ćemo da dovežemo, oni su obavezni da pozovu predstavnike Skupštine stanara da preuzmu te količine, znači svako za svoju zgradu i da kada padne sneg da reaguju, znači da izađu da očiste. A kako je bilo interesovanje prethodne godine? Jel su zainteresovani mešteni sami? Jeste, bilo je interesovanja. Mi smo u nekoliko navrata delili so po opštinama, znači u više navrata. Najmanje tri puta smo vozili i dovozili. Znači, to funkcioniše, nije sporno. A u praksi kako se pokazalo? Vi ste delili so, je li to znači da je pravilno korišćeno? Kad se prođe gradom, jesu li stanari koristili to upravo za te namene? Koristili jesu, ali nisu... Ta so i ne može za druge namene da se koriste, to je to. Nego treba svi da koriste, ne samo oni koji su aktivni i koji žele. Treba svi predsednici Skupštine stanara da se aktiviraju i da svi obezbede za svoje zgrade. Znači, količina soli uopšte nije sporna. Mi imamo toliko na zalihama da ćemo sigurno, jedan deo će sigurno ostati za sljedeću zimsku sezonu. Tako da ne mogu oni toliko da potroše koliko možemo mi da im dostavimo, moram tako da kažem. Naravno, bitno je da se svi uključu u čišćenje. To je najbitnije čišćenje trotoara i kada krenu padavine da se to tada uključimo, a ne kada... Posle nekoliko sati kada je već kasno. Znači, trotoar ne može da trpi. Znači, ili se čisti u startu ili je posle kasno. Dobro, znate da su nekada ljudi na poslu. Kada su kuće u pitanju, kada su stanovi, treba se tu organizovati. Pa dobro. Teški smo mi da zamenimo sijalicu na sprato. To se slaže. Kamo li da se čisti trotoar ispred zgrade, bitno je da se uključe kad tad. Ajmo smo kratko na drugi blok reklama, pa se vraćamo u studiju. Zimska služba je spremna, samo još da padne snega. Naš i vaš gost je komandant Zimske službe Stojan Spasić. Šta se radi sada dok ne padne sneg? Imate li neke obaveze? Mi dok ne padne sneg radimo prema letnjem rasporedu, znači radimo čišćenje, ručno i mašinsko, radimo i pranje ulica. Sada nam je temperatura u plusu i danju i noću. Radimo sakupljenje kapastog otpada, to građani znaju, znači na prijavu. To je interesantno. Hajde samo za taj kapasti otpad. Iako radite, kako ide? Svakoga dana po jedno opštine ima svoj dan? Mi smo imali dve akcije. Radili smo aprila i maja, dva meseca. Evo sada radimo, znači radili smo oktobar i evo već pola novembra. Pa sistem funkcioniše odlično. Građani se javljaju na telefon 25 01 25. Svaka opština ima svoj dan za sakupljanje kabastog otpada. Svakog ponedjeljka sakupljanje se vrši u opštini Medijana. Utorak je namenjen opštini Pantalej. Sreda Palilula, četvrtak Niška Banja i petak je Crveni krst. I građani znaju već, pozivaju. Bitno je da daju podatke, adresu, telefon i približnu procenu količine da bismo mogli mi da organizujemo posao, da li je to velika količina ili mala, da li ćemo da uključimo jedno vozilo, nekad da uključimo i dve ekipe, zavisno. Bitno je da znate šta iznosite i koliko je velika količina. Da, i koja količina. Mnogo je bitno koja je količina. Znate, nekada odradite otpad za 10 minuta, nekada vam treba 2 sata. Šta si sve izbacio? Vidimo, dakle, stari krevet i šut, je li vas zove zbog šuta ili ne? Ne, za šut nije obuhvaćeno ovom akcijom. Isključivo kabasti otpad, kućni nameštaj, može trava, grane i sve ostalo, znači, ali šut, zemlja i to materijal prilikom rekonstrukcije objekata. To ostave pored kontejnera, to vas ne zove. Da, to vi znate kako ide pored kontejnera u noćnim satima. Ali... šta da radimo? Ali šta radimo sa tim? Dobro, dakle, ova akcija se dobro pokazala. 25 01 25, to je
poziv Medijani da se pokupi otpad. Da, planirali smo da to završimo do početka zimske sezone, znači do 15. ali vidjet ćemo, od prognoze vremena zavisi. Ukoliko budu prognoze povoljne, nastavit ćemo i dalje da radimo. Sada imamo dovoljan broj ekipa, tako da nije sporo, nastavit ćemo da i dalje sakupljamo kabasti otpad. Građani će i dalje da se prijavljuju, dobit će informaciju od naših operatera da li ćemo raditi te nedelje i nećemo, pa će oni znati. Yes. Tako da, ali želimo da i dalje nastavimo. Najgore je kad taj otpad završi pored kontejnera. Ne samo što je ružna slika, nego što nam predstavlja problem. Ovako dođemo na kućnu adresu, pokupimo otpad i odvezemo taj isti otpad koji bi završio pored kontejnera. Jasno, da, i taj šut koji se često stavlja. Trenutno vidimo čišćenje u Brenovići, ako se ne varam. Dakle, i tu smo imali prilike da ispratimo, ovo je i bilo uklanjanje onih žvaka koje su stajale sad vas. Da. Dakle, da ponovim još jednom. Koristimo priliku, pošto u Medijani radite 30 godina, a i sada ste na poziciji komandanta zimske službe, da malo pričamo, jer to je spojen rad. Dakle, zimska služba je zapravo Medijana i kičma zimske službe. Da, da. Ovo je jedan od poslova koji se obavlja kada vreme nije hladno. Ovo je, prvi put smo radili ove prošle godine čišćenje žvaka. Hteli smo da malo ove naše granitne ploče izgledaju lepše i da to malo grad zablista, što kažemo, što smo želeli, ali naši građani dalje nastavljaju da bacaju, pa ono što smo odradili, to se još malo, pa se je vratilo u prvobitno stanje. Verovatno je koliko se žvak ukloni na ovaj način. Pa mnogo ih ima, da vam kažem. Imali smo neku procenu na kvadratnom metru, negde je bilo preko 20-ak na nekim lokacijama. Sara. Na kvadratnom metru, razumete koja je to gustina, previše, negde je manje, ali bilo je preko 20 na kvadratnom metru. To su naši ovi poslovni prijatelji iz Novog Sada gledali, pa nisu verovali koliko ih ima stvarno tamo gde se stoji, gde mladi budu ispred kafića ili šta ja znam. Kada je prvi put krenula akcija uklanjanja žvaka, ja sam mislim, šta sad žvake ima, ne bi mi palo na pamet da ima toliko žvaka. Međutim, lepo izgleda posle čišćenja. Upravo ste bili, tek kad se očisti, onda se vidi kako, da, kako da, je izgledalo pre. Da, baš je bilo u početku zaista lepo i te ploče su zaista delovale sveže i lepši izgled samog centra. Tek onda smo videli koliko je zapravo bilo žvaka po kvadratnom metru, kao što kažeš. Da, baš tako. Još, osim tog čišćenja, dakle, šta još radite, znači, dok ne padne sneg i dok ne padne temperatura? Dali smo akcije na sakupljanje lišća, vidite koliko ima lišća u gradu, sad je sezona čišćenja lišća, ovaj veter nas je malo omeo tu. Uključili smo svakog dana 7 autoočistilica, 3 u dnevnoj smeni, 2 u popodnevnoj smeni i 2 u noćnoj smeni i sada aktivno sakupljamo lišće. Lišće nije smeće, ali stvara sliku da je grad prljav. I zapušuje one atmosferske šahte o kojima smo pričali. Da, zato služi čistilice da pokupe to sa slivnika. Ja sam imao, poslali su mi prijatelji iz Vrnjačke banje fotografiju u nedelju. Verujte mi, mnogo lepo deluje. Ulica i drvored i sve je pod lišćem. Ništa nije očišćeno. Baš je ono jesenje i dijela. I uvek pokazujem to. Mi zaista, mi se kao prosto se plašimo što ima lišća. Pa nekad je i lepo da bude lišća. Ne kažem na kolovu isto to ime. Ali u parkovima je baš zanimljivo. Ja znam da deca vole da se igraju, čak mogu da naprave, da skaču. I to, mislim, kad je lepo vreme, mislim. Ne treba toliko praviti famu oko toga. A šta vam je obaveza da uklanjate lišće sa kolovoza? Pa, kompletno i sa kolovoza. To treba, mi to i radimo. Ali imamo problem sa parkiranim vozilima. Ja, veliki problem. Vidite da su nam vozila parkirana kolovozima i tu ne možete da izvršite čišćenje efikasno. Jako veliko, teško se vrši čišćenje, da ne kažem, recimo, u Nade Tomić, Svetozara Markovića. To nam je veliki problem. Obostrano parkirana vozila. I veliki je problem da se to efikasno odradi. Tamo gde nema vozila, uradi se brzo. Nade Tomić je sva pod drvećem. Onakoni drvoredi su prelepi. Da, ali je, u proleći ali i u letu, su vozila ali jesena prave parkirana problem. Parkirana obostrano. I levo i desno su vozila. To vam je i Orlovića Pavla, i levo i desno. I onda kad krene naš radnik da čisti to, ako koristite one duvače, onda sklonite ono između dva automobila. Vrlo je teško za čišnjenje. Havarisana vozila koliki problem prave?
neuklonjena havarisana vozila? Pa nama ne predstavljaju problem, više su kao slika su, ružno je gledati parking gdje stoje neka. Mada znam da je bila akcija komunalne policije i da na našem placu Ivana Martinovića ima veliki broj tih uklonjenih vozila, ne znam, sigurno preko 100 vozila je doveženo dole, to su sve neregistrovana vozila i prosto nam tamo smetaju da se organizujemo na ovom placu gdje vršimo... Kakva je sudbina tih vozila? Pa radi se... Šta radite s njim? Jel tražite vlasnike ili... Ne, pa to je SUP. Mi samo služimo kao... Parking. Kao parking prostor, ništa drugo. Znači, vrši se neka licitacija, nešto se otpisuje, nešto se vraća vlasnicima posle nekog sprovedenog postupka, ali uglavnom mi imamo problema sa tim, jer smo dobar deo placa tamo gdje nam je reciklažni centar pokrili tim vozilima. Dakle, spremni ste, sneg još nije pao, kažu tamo će negdje u decembru, nadamo se bar za novu godinu da ćemo imati snega. Vidite, klima se drastično promenila. Mi smo ranije... To vama ide na ruku? Ne, ne ide. Sneg će pasti, pa će biti. Da li će biti u decembru ili februaru, januaru, sve jedno je. Mi smo ranije imali zimski period, je bio 15. novembra, završavao se 15. marta. Sada je pomeren posljednjih, ne znam, 15-20 godina do 15. aprila. Ja verujem da će doći vreme kada će biti to možda 10. april. Vidite da svake godine sneg do nove godine padne ili ne, ali posle nove godine, januar, februar, tek su tada pravi talasi snežni. Biće ga sigurno i biće problema i ja se ne radujem. Ja sam, rekao sam, 30 godina ne volim kad padne sneg. Valjda ću da doživim da jedne godine, to će biti sljedeće godine, počet ću da volim sneg. Idete u penziju ili ne? Sljedeće godine, onda će ta zimska služba da mi bude draga, volet ću da vidim kad pada sneg. Nemojte tako, gospodina Manića su iz penzije izvlačili da radi, tako da nemojte se radovati. Da iskoristimo priliku, da pozdravimo gospodina Manića, on je zaista mnogo radio na čišćenju snega i kao komandant štaba i kao operativac u niskogradnji. I želim mu da uživa u penziji. Da uživa, da penzionerske dane provodi na najbolji način. Vidimo se kada krenu problemi. Hvala vam puno što ste nam bili gost večeras. Hvala i vama. Stojan Spasić, komandant zimske službe. Gost Podatka Plus, pričali smo o predstojećoj sezoni. Sve je spremno, još samo sneg da padne tu negde oko nove godine, pa da bude posla za sve. Hvala vam što ste nas gledali. TV Zona Plus.rs sajt i Facebook i Twitter i YouTube. Svako dobro. Prijetno.